Delegaciju iz Makedonije bilo gde. Ja ga ne puštam na granicu. Ja ga ne puštam na granicu. Znaš šta, važno mi kad delimo ovo, kad dođe svaki sindikat, svaki zemlje, dobit će našu demo. Kako da oni se stiga Mi naše obeležje, ako ne nosi ovo, ja ga ne puštam na granici. Ne polazi. Ne. počinje 31 sat.